U toku izbora potrčaka potegnute i tema vezana za Paulu Hublin i Jovanu Tomić-Matoru. Naime, potegla se rasprava o čemu su zadrugarke razgovarale kada su skinule bubice i šaputale, čime su prekršile jedno od osnovnih pravila u zadruzi. Zadrugarke su se pravdale da su razgovarale o sakou Aleksandre Nikolić. Kristijan je rekao si jednom da Tijana Konda ukrala majicu. Bilo je pitanje za Kristijana. Ajde što je Toma imao interes da je se uvuče u bolju, ali ja već glopova i petljaru mi nismo mogli da vidimo. To mu je uticao na Anakondu da ga stavi za vođu. Ona je non stop petljala sa stvarima, uzimala je moje stvari i sinoć je moje nove japanke odnela kući bez pitanja. Ja sam čuo i da je Sneža odnela pola kupke. Jasno je, to su smradovi. Ja bih ostavio i majice od 50 evra. Dao sam joj majicu, a nju mi je dao jedan od najjačih DJ-eva. Dao sam joj i majicu Živim kao šef u kojoj je spavala. Da me je pitala za ovu prvu, poklonio bih joj. Krala je kozmetiku od Paule, od Aleksandre, a to da nikad niko nije ustao i da prokomentariše. Kada je Anđelo bio u kombinaciji sa Paulom i Ivanom, ona je govorila na najmizerniji način meni. Koja žena smatra ovog dečka frajerom, on se meni gadi. Posle saznajemo da ga je zvala u stan, da je prekidala hoklicu njenoj drugarici i njemu. Druga je tema što se ovoj čepio zbog šećera i makarona u 17:30, rekao je Kristijan.